I stvarno mi se priča odmah svidjela na prvu i prepoznao sam se u tome, ne zato što sam ja bio rokabili, moja starija sestra je bila u tom društvu, ona je išla ovaj, Kulušić i tako dalje, a ja sam bio punker, ali naravno prošao sam kroz ovaj, 90. i to sve i te šokove, ovaj, mislim, dogodilo mi se da mi se mladost odjednom ovako izvrnula ovaj, i da su stvari postale jako čudne preko noći. Tako da sam razumio i povezan sam bio sa tom knjigom odmah čim sam ju pročitao prvi put i bio sam sretan par godina kasnije kad su mi se oni javili. Bio sam sretan da imam priliku to raditi. Tako da, a bilo je u procesu svega, da, mislim, eto, pospojili smo se, istraživali i tako, malo se grlili, malo se potukli, malo... doslovno, da. Mislim, ono, tako, Boris se srčan čovjek, baš, evo, tako da, bilo je gušt, bilo je lijepo, bilo je srčano.